Šta da pričamo, brate, što mi uopšte ovo snimamo? A što se ovo snima, brate, stvarno? Zdravo, drugari, mi smo band Muzika Babine mladosti. U petak, 13. juna, kafe bar Apollo, 100 dinara ulaz, drugi po redu Fuck Off festival, koji mi kao band organizujemo. Znači, 100 dinara ulaz, sav prihod ide u humanitarne svrhe. Sav prihod od ulaza bit će namenjen šestogodišnjoj Jani koji treba koklearni implant hitno kako bi mogla da čuje. Znači, kao što smo rekli, drugi po redu Fuck Off mini punk festival. Sviramo mi, Muzika Babine mladosti, Middle Finger iz Ladovicu i Cepenićonci iz Ladovicu. Svirka počinje oko pola 10, kao što smo rekli, ulazi 100 dinara, sav prihod skupljen ide humanitarno. Be human, fuck off. Humanitarno punk veče, Vidimo se. dođite se zajebavamo i da pomognemo kome treba.